Gospodin Petrović, obično se tako kaže u ovakvoj situaciji, sve je za nama, više popravke nema, ono što smo uradili, uradili. Prvenstvo počinje u subotu i vaša ocena, jesmo spremni? Pa ovi momci što su trenutno u timu su maksimalno spremni, imamo povređeno Pendić, imamo Rovito Krstića, uradili smo ono što smo hteli u principu, relativno sam zadovoljan sa spremnošću ekipe, sa nekom formom napadačkom pre svega. Kako će to da izgleda u nekom, da kažem, za nas, u našoj nepoznanici, ipak je ovo za većinu igrača, više rang takmičenja, sem Mokanovića, mi nemamo igrača koji je praktično igrao ovaj rang takmičenja, meni to jedino i brine. Vratit ćemo se na to da opet tražimo jednog iskusnog igrača koji malo ima nešto iza sebe, visokog igrača. Ali u ovoj situaciji idemo da se borimo, idemo da ginemo, idemo da se jednostavno pokažemo da nešto i mi radimo ovde, da nismo slučajno ušli u ligu, da nismo samo tu slučajni prolaznici. Da, sve ono što vam je bilo potrebno, vi ste pokušali da nađete, šta ste našli ste, ako obezbijete još po kojeg igrača sad za naredne utakmice, dobro je, međutim ono što imamo to je. Ali to što imamo je u nekim utakmicama sa jačim rivalima pokazalo da može. Pa jest, sigurno smo pokazali da možemo, ja sam još u nekoj najavi sezoni još i ranije pričao da sam siguran da ova ekipa neće da se obruka ni protiv koga. E sad, u ligi nas ostavljaju definitivno pobede i mi moramo da napravimo taj jedan iskorak da dobijemo utakmicu. Mislim da, konkretno, što se tiče utakmice u Jagodini, ona utakmica je morala da se dobije. Bez obzira šta se sve dešavalo i da smo ostali bez visokih igrača skroz i da je suđenje bilo takvo kako jeste, mi smo morali tu utakmicu da dobijemo. Bila je utakmica prva naša u Aleksincu koja je onako kako se dijela morala da se dobije, bez obzira što je to neka prva utakmica, da je rezultat stvarno nije bitan. Jedino me to malo zabrinjava. Siguran sam da ćemo i u Zrenjaninu pružiti jednu korektnu partiju i da ekipa nije ništa specijalno veliki favorit odnosno na nas, koliko se to priča i koliko je to nešto se javnosti predstavlja, pošto su oni se onako solidno pojačali, imaju broj ekipa od prošle godine i imaju ambiciju da napadaju sam vrh tabele. Ja sam siguran da oni igrački nisu mnogo, ne mogu da nas nadigraju. Mogu da eventualno taj neki igrački individualni kvalitet da iskoriste da bi pobedili i nama samo to hvala. E sad, slušajući vas, ja se osjećam zadovoljni, međutim, u kojoj meri ćete moći da ovo raspoloženje koje vi imate, ovaj stav koji imate da preneste na ove momke, da i oni tako razmišljaju? Ja mislim da ovo moje raspoloženje proizilazi iz njihovog, pre svega, jer ono što mi radimo na treningu i kako se oni ponašaju na utakmicama mi daje za pravo da vidim da su oni nekako puni samopouzdanja. To nekad i prevari, ali mislim da imamo jednu dobru atmosferu, da su momci, oni pre svega su dobri drugovi, druže se i van terena i to mnogo znači, imamo odličnu atmosferu, ginu jedan za drugog i samo to treba da prenesemo na teren. Nadam se da breme tog prvog kola i višeg ranga takmičenja neće uticati na igrače. Znači, ako sve bude što toga tiče kako treba, mislim da kažem, opet, mi možemo i da izgubimo tu utakmicu, možemo da izgubimo i dve, ali sam siguran da će ovaj tim vremenom doći na svoje. E sad moram da kažem i to da je raspoloženje svih nas, mnogih Piroćanaca koji vole košarku, izuzetno dobro, da smo čekali i dočekali konačno da gledamo kvalitetne utakmice, tako da pretpostavljam da su toga svesni i ovi momci. Vi jeste, vidim. Jesu sigurno, ja kažem, oni jesu svesni da je teže utakmice, ali kažem, mislim da su stvarno imali dosta samopouzdanja. Dobro smo radili, dobro smo fizički spremni. To je jedan od bitnih uslova da bi imali samopouzdanja. Ako si fizički spreman, nekad nam doknadiš i ono i tu neku razliku kvalitetu koju možda ima protivnik. Imamo stvarno težak raspored, jer mislim da prvih tri kola nam dolaze možda tri ekipe koje su po meni igrački najbolji u ligi. Da li će to kasnije se ispostavi, vidjet ćemo. Četiri, po meni opet da početak najslabije ekipe nas čekaju tek u poslednje četiri kola ovog prvog dela. Sve to treba izdržati, nadam se da ćemo napraviti neki rezultat, neku bazu da bi ligu izmeli do kraja kada broja. Ko zna, možda je to baš i dobro, vidjet ćemo sigurno kroz prvenstvo. Sad, sigurno da u ovom trenutku za naše slušalce i čitalce portala to nije toliko važno, ali važno je za ono kako ćete vi napraviti taktiku. Pretpostavljam da skauting postoji, da otprilike imate uvid kako treba igrati sa njima. Pa skauting konkretno za ovu utakmicu pravi onaj ne postoji, jer evidentno je da dva meseca pripremnog perioda nismo mogli da prošli Zrenjanin daleko.
Ja ono što znam, od njima znam, većinu igrača poznajem. I te neke njihove odlike, karakteristike, pozitivne, negativne, poznajem i trenera i njegov stil igre, pošto je radio u Proleteru ranije kad su igrali onu prvu ligu, pa jedno vreme bio odsutan i polovinu prošle sezone je došao. Gledao sam neke njihove utakmice od prošle godine, sad da li su oni nešto menjali, to mi možemo samo da ovaj pretpostavljamo, ali u principu mislim da je to jedna malo, da kažem, iskusnija ekipa, starije i da bi trebali malo da probamo da ubrzamo igru, da bi došli do ove naše. Nas, mi smo niža ekipa, da kažem, mlada ekipa i poletna, mislim da možemo dobro da trčimo.